To su namerno uzeli, još jedan slučaj što sam hejtovala sud. Namerno su tako. Ne bih od nama. Znači, što sam rekao što već ti ne bih nisam rekao. I ustaješ me tu pred stolom na pušao. Šta, kad? I pitaj Milana šta si pričala to večer. Da si pričala sam agresivac, da sam te gurao. Da sam nekaj si agresivac, stop. Evo, pitaj Milana. A ti budi s Milanom uveš. Dobro, to je tvoj drugar. Milane! Kad sam? Rekao sam da me odgurno i da se napiju. To sam rekao. A što ti meni mafijaš sad, jeli? Ko mafija? Šta ti meni se mrsiš, kao što tako si ja mršan kod kurac, kao, ne razumem. Sada šta se mršam, nisam pravo svi. Jel sam ja kada je osoba agresivna? Da, sve se ljudi što ti govore si agresija, ti jesi agresivna. Ne, evo, ja molim produkciju nek pusti snima kad sam ja išla kroz kuću i drala se da je osoba agresivan. Hvala lepo, odnoš u pičku. Matrinu svi. Jao, pogodila si Anu. Izvini, molim te. Dođi. Izvini, stvarno, nisam htjela se. I mene se udala rukom u glavu, rukom u ruku. I tako, znaš. Ne obraćam.